Predsednik Vučić se obratio medijima nakon teškog napada u Mladenovcu. Predsednik Aleksandar Vučić je rekao da su 13 dana kritični posle masovne pucnjave i da će biti više policije na ulicama, kao i da nema potrebe za uvođenjem vanrednog stanja. Posle toga se vraćamo u normalnom životu, ali da nikada ne zaboravimo strašnu žrtvu koju smo podneli. Nije nam potrebno oružje, već znanje za budućnost i trebaju nam živa, a ne deca koja nisu živa, kazao je predsednik. Do ponedeljka su dani žalosti, neću reći ovima što koriste tragedije zbog politike. Od ponedeljka ću odgovoriti svim mešetarima kojima je jedini cilj da naš narod bude što više unesrećen, da bi njima bilo što bolje. Zato je Srbija najjača kada je najteže. Imali smo stravične gubitke i u vreme poplava, pa su pričali da ljude pržimo u visokim pećima u Lazarevcu. Koje nemamo, šta znaju prevaranti. Danas sam ponosan na zrelost i ozbiljnost naših ljudi i na brigu i ljubav koju majke i bake pokazuju.